Dan prvi. Voleti sebe. Veoma je važno voleti sebe. Rad pred ogledalom može vam pomoći da izgradite najvažniji odnos u životu, odnos sa samim sobom. Kada započnete rad pred ogledalom, možete pomisliti da je to suviše lako ili čak blesavo. Mnoge stvari koje predlažem da uradite tokom narednih 21 dan mogu u početku izgledati suviše jednostavne da bi nešto promenile. Ali naučila sam da su najjednostavnije stvari često i najvažnije. Svakog dana odradit ćemo drugu temu. Na početku ću uvek podeliti sa vama nekoliko misli o datoj temi i potom zadati vežbu za rad pred ogledalom koju bih želela da upražnjavate tokom dana. Možete početi ujutru i odraditi vežbu pred ogledalom u kupatilu, a potom je tokom dana možete ponavljati uvek kada prođete pored ogledala ili ugledate svoj odraz u prozoru. Možete nositi i džepno ogledalo sa sobom i koristiti ga za rad pred ogledalom, uvek kada imate nekoliko slobodnih trenutaka. Podstičem vas da vodite dnevnik dok radite vežbe pred ogledalom. Pribeležite misli i osjećanja kako biste imali uvid u svoje napredovanje. Svakoga dana zadaću vam vežbu za dnevnik, predložit ću nekoliko pitanja koje će vam pomoći da počnete. Verujem da svako od nas posjeduje moć u sebi, više je povezano sa univerzalnom moći koja nas voli i podržava i donosi nam prosperitet svih vrsta. Vođenje dnevnika pomoći će vam da se povežete sa ovom silom. Uvidjet ćete da u sebi imate sve što vam je potrebno da rastete i da se menjate. Svakog dana snabdeću vas i sa po jednom misli srca koje će podržati vaš rad pred ogledalom i izjavom koje će vam pomoći da pokrenete dnevnu temu. Na kraju nudim dirigovanu meditaciju. Predlažem da mirno sedite pre odlaska u krevet i razmišljate o tome kako ove ideje mogu bar malo da vam olakšaju život i učine ga mnogo boljim. O meditaciji možete čitati u knjizi ili, ako više volite, slušajte audio verziju koja je poslužila za adaptaciju. Dan prvi. Vežba za rad pred ogledalom. Sedite ili stanite pred ogledalom u kupatilu. Zagledajte se u svoje oči. Duboko udahnite i izgovorite ovu izjavu. Želim da mi se dopadaš. Želim stvarno da naučim da te volim. Krenimo odmah i zabavimo se. Ponovo duboko udahnite i kažite: učim da mi se stvarno dopadaš. Učim da te stvarno volim. Ovo je prva vežba i znam da može biti malo zahtevna, ali molim vas da ne odustanete. Nastavite duboko da uvlačite vazduh, zagledani u svoje oči. Koristite svoje ime kada izgovarate. Voljna sam da naučim da te volim. Pa ime: voljna sam da naučim da te volim. Svaki put kada tokom dana prođete pored ogledala ili ugledate svoj odraz, molim vas, ponavljajte ove izjave čak i kada ste primorani da to radite u sebi. U početku ćete se možda osjećati blesavo ili glupo dok obavljate rad pred ogledalom i ponavljate izjave. Možda ćete čak biti ljuti ili poželeti da zaplačete. To je u redu zapravo. To je sasvim normalno. I niste sami. Upamtite da sam ja ovde sa vama. I ja sam prošla kroz sve ovo. A sutra je nov dan. Moć je u vama. Dan prvi. Vežba za dnevnik. Po završetku jutarnjeg rada pred ogledalom zapišite svoje osjećanja i zapažanja. Da li ste bili ljuti ili uznemireni ili ste se osjećali blesavo? 6 sati po završetku jutarnjeg rada pred ogledalom ponovo zapišite svoje osjećanja i zapažanja. Da li ste počeli da verujete u ono što ste govorili sebi dok ste formalno ili neformalno
Nastavljali da obavljate rad pred ogledalom. Pratite promene u svom ponašanju ili verovanjima tokom dana. Da li je vežba postajala lakša ili vam je bila teška i pošto ste izvesno vreme upražnjavali? Na kraju dana, pre odlaska u krevet, zapišite šta ste naučili iz rada pred ogledalom. Misli srca za prvi dan. Otvoren sam i prijemčiv. Ako pomoću rada pred ogledalom treba da stvorimo dobro u svom životu, ali postoji deo nas koji ne veruje da to zaslužujemo, nećemo poverovati u reči koje izgovaramo dok se gledamo u ogledalu. Stići ćemo do tačke u kojoj počinjemo da mislimo: rad pred ogledalom ne deluje. Zapravo, percepcija da rad pred ogledalom ne deluje nema nikakve veze sa samim radom pred ogledalom ili izjavama koje izgovaramo. Problem je u tome što ne verujemo da zaslužujemo svo dobro koje život može da ponudi. Ako i vi u to verujete, onda izjavite: otvoren sam i prijemčiv. Dan prvi. Meditacija. Volite sebe. Svako od nas u stanju je više da voli sebe. Svako od nas zaslužuje da bude voljen. Zaslužujemo da živimo dobro, da budemo zdravi, voljeni i da volimo i prosperiramo. I to malo dete u svakom od nas zaslužuje da izraste u predivnu odraslu osobu. Zamislite sebe okruženog ljubavlju. Zamislite sebe srećnog i zdravog i celog. Zamislite svoj život onakvim kako biste želili da bude, sa svim pojedinostima. Budite svesni da vi to zaslužujete. A onda pustite da ljubav iz vašeg srca poteče, da vam ispuni telo i potom izađe iz vas. Vizualizujte ljude koje volite kako sede sa obe vaše strane. Pustite da ljubav poteče prema onima s vaše leve strane i pošaljite im utešne misli. Okružite ih ljubavlju i podrškom i poželite im svako dobro. A onda pustite da ljubav iz vašeg srca poteče ka ljudima sa vaše desne strane. Okružite ih energijom isceljenja i ljubavi, mira i svetlosti. Pustite da vaša ljubav teče po prostoriji dok sedite u ogromnom krugu ljubavi. Osjetite kako ljubav kruži dok ističe iz vas i vraća vam se umnožena. Ljubav je najmoćnija sila isceljenja koja postoji. Možete izneti tu ljubav u svet i nemoj podeliti sa svim koje sretnete. Volite sebe. Volite jedni druge. Volite planetu i znajte da smo svi jedno. I to je to.